Na moj kanal, ja sam astrolog Alma, danas pričam o mladom mesecu u znaku Ovna koji se dešava 17. aprila 2026. godine. Oko 14 časova je tačna konjunkcija sunca i meseca, naravno po srednjeevropskom vremenu. Ako ste na nekim drugim, što kaže, geografskim širinama i dužinama, onda je to malo drugačije. Mesec ovaj mladi je specifičan ne samo da je u prvom znaku i da kao naznačava potpuno novi početak, specifičan je po tome što se sada osim sunca i meseca tu nalazi i dosta drugih planeta, naglašavajući vatrenu energiju koja je u stvari energija kreiranja, odnosno stvaranja, ali i ispaljivanja svega onoga što je bespotrebno, u principu odbacivanja onoga staroga što još su ostaci, ako su prerađene neke stvari sa punim mesecom, sada je definitivno to jedno hrabro odbacivanje. I kažem, u vatri se kreira uvek nešto novo, to je potpuno novi početak, zato Ovan i jeste taj neki, da kažem, znak početka i prvi znak i znak početka nove godine, astrološke. A sada imamo tu na početku Ovna konjunkciju Merkura i Neptuna koji dozvoljavaju da se povežemo sa višim realnostima, zato što je tako jedino moguće da uđemo u to beskonačno polje mogućnosti i ko uspe dobro da se poveže sa tim višim realnostima kroz intuiciju, meditaciju i neku vrstu prepuštanja ove energije koja je dosta snažna, dosta jaka i može da ponese, što kaže, čoveka, snažna i na kolektivnom nivou, sva dešavanja koja su novi početak za čovečanstvo u nekom smislu i koja su veliki teret u stvari i na kolektivnom nivou. Teško je te promene sprovesti sa vatrom, ništa nije lako da se prihvati, ali prepuštanje tim energijama je u stvari potrebno i mentalno stanje mora biti takvo da se ne insistira na analizi nikako i naravno ne na tvrdoglavosti. Iskoristite Merkura u Ovnu kao onu bistrinu koju Merkur u Ovnu ima, znači da ima, da kažem, brzo razmišljanje i kada se to ujedini sa Neptunom, onda se dobija mogućnost ulaska u te druge vizije, druge svetove, druge mogućnosti za taj potpuno novi početak bez straha, bez panike, anksioznosti i svega onoga što može biti prisutno u ovom modernom dobu i svim ovim dešavanjima koja imamo oko nas. Zatim je tu konjunkcija Marsa i Saturna koja onako poprilično agresivna priča aspekta ili aspekt gasa i kočnice zajedno, što je uvek frustrirajuće, kao nešto kreće jako velikom brzinom, a onda se zaustavlja jer traži plan i traži vreme i traži dokazivanje i traži mudrost, tako da u svemu tome, u svim tim vizijama ne treba držati glavu u oblacima beskonačno, nego treba se ipak, što kaže, pozabaviti i nečim konkretno i ne samo pozabaviti se konkretno, nego i sačekati konkretne rezultate, da se nešto, što kaže, sprovede u delo, jer će ovo trebati vremena. Znači, sada se počinju projekti kojima će trebati vremena da pokažu dejstvo. Verovatno da ova konjunkcija Merkura i Neptuna traži to poverenje u nešto što je nemoguće, jer Neptun je zaista vezan za tu neku dimenziju kontakta sa dimenzijom kreiranja, ali ujedno je to nešto što može da bude apsolutno nezamislivo na nekom ovozemaljskom nivou, ali pođimo od toga da su sve fantastične ideje i sve promene u čovečanstvu, civilizaciji zapravo kreirane kroz tu neku priču kontakta sa Neptunom ili Uranom, zavisi kakav proboj je bio, gde se u principu dolazilo do izvanrednih ideja koje unapređuju čovečanstvo ili su to neke jedinstvene ideje koje su, što kaže, promenile običan život običnom čoveku, unapredile ga i tako dalje. Tako da je dobro da se tu okrene pažnja na unutrašnjost i na tu, pošto je Ovan okrenut sebi, znači treba zaista da se zapitate kakva je ta
poruka na unutrašnjem nivou, na ličnom nivou, jer Neptun je isto tako zavodljiv u smislu toga da su to razne poruke sa raznih medija. Neptun je uvek televizija, radio i što kaže internet je vezan za tu neku priču tih nekih kreacija koje se prenose, koje su tuđa percepcija stvari, a izmešane tuđe percepcije vas odaljavaju od vaše sopstvene vizije. Dosta je štetno pratiti sve redom, znači 500 njih, 500 vesti, 500 autora, 500 tračeva, 500 informacija. Treba u stvari ostati svoj i to treba imati energiju za to. Naravno, Mars i Saturn nam to dozvoljavaju, da budemo svoji, da se okrenemo sebi, svojoj ličnoj mudrosti, svojoj ličnoj percepciji ciljeva koje imamo, kuda mi to idemo, koji je to naš put, kako treba da izgleda naš oblik akcije. Isto je veoma važno da ovde taj naš oblik akcije mora biti individualan, ne možemo pratiti tuđe korake, ne možemo ulaziti u tuđe cipele i onda kao biti sigurni da će to biti put do uspeha, jer to više nije moguće. Previše je kopija, previše je tih nekih stvari koje su kreirane, pa čak i uz pomoć te veštačke inteligencije, previše stvari koje su kreirane uz pomoć spoljnih uticaja, i to uglavnom dovodi do frustracije, razočarenja, neuspeha. Naravno, treba imati hrabrost i uputiti se na nešto što je lično vaše, jer je problem da se veruje u to što nema dokaza s polja. Znači, ako neko drugi nije to uradio ili niste vi znali da je neko uradio, nemate vi u okruženju primjer, jako je teško zadržati veru da je to moguće. Upravo je ta podrška koju moramo dati sada sami sebi ključna stvar. Zapitajte se kako bi ovaj svet funkcionisao kada bismo svi bili podržani na pravi način, da vas neko vidi onakve kakve zaista jeste, da vas prihvata kakve zaista jeste. To je priča Kirona koji se takođe ovde nalazi u ovoj priči u konjunkciji sa Suncem i Mesecom, jer upravo Kiron u Ovnu leči te rane koje su potpuno vezane za taj neki svet ugovora duše koje vučemo već dugo i koje sada lečimo. Najviše oni koji imaju Kiron natalno, ali i svi kolektivno lečimo tu neku priču da nismo prihvaćeni nikada onakvi kako jesmo, da ne znam šta imamo, koliko god da smo kvalitetni, uvek postoji neki obrazac u koji se gura, znači osoba, neki kalup koji se gura da bi bio društveno prihvatljiv, u stvari da bi bio uništen na individualnom nivou, čima se stvara ta kolektivna poslušna masa koja u principu ne stvara i ne kreira ništa novo, ali je dobra za, da kažem, sprovođenje nekih ideja onih koji ne pristaju da budu počinjeni, nego su kao vođe, da tako to kažemo. Tako da sve zavisi šta birate, na kojoj ste strani, da li pristajete da ulazite u te kalupe. U stvari čak i ti ljudi koji su kao na vrhu, kao. I oni su deo isto određenih kalupa i određenih šema, određenih obrazaca, određenih grupa kojima pripadaju i to je jednostavno tako. Međutim, svet se može transformisati samo kroz izlaske iz tih kalupa u koje su ugurali, na primjer, žene koje trebaju da funkcionišu na određeni način, u određenim godinama, u određenom društvu, na određeni način. Znači, nije isto uopšte, to je različito po celom svetu i ne postoji ta neka priča moguće individualizacije, jer žena koja je rođena, ne znam, u Evropi ne ponaša se isto kao ona koja je rođena u Africi, ne očekuje se od nje iste stvari i tako dalje. Isto tako pričamo i o muškarcima i o tome, mnogo toga je umešano u tu priču individualnosti i u lečenje te priče Kirona i o tome da ne trebamo da postojimo jer nismo nikada dovoljno dobri. To je veoma ozbiljna priča i ovo jeste jedan proces koji nam omogućava kao kroz taj element vatre zapravo da spalimo određene ugovore duše koji su nas potrošeni, odrađeni, koji više nemaju elemente. Znači, opet kažem da uzmemo
stvari u svoje ruke, da pokušamo da razmišljamo na jedan unikatan i jedinstven način i stvarno je moguće da se čovek osjeća više sada sa svim ovim vatrenim elementima u dodiru, sa svojim strastima, da ima jaču motivaciju, da ima veće samopouzdanje da preuzme akciju. Znači, pod ovim mladim mesecom se kanališu te energije, ali ako se osjećate čudno pod ovim energijama, u stvari ne znate kako da uravnotežite sve te silne vatrene elemente, znajte da je vatrenoj energiji uvek potreban neki izlaz, odnosno potrebna je forma, mora da se oslobodi na jedan zdrav način kroz konkretnu neku priču akcije, postavljanja namere, pokretanje novih poglavlja u našem životu, usmeravanje energije takođe u ovom pravcu je korisno. Zapišite neke stvari koje želite da manifestujete, unesete u svoj život pod ovim mladim mesecom, postavite svesno namere i gledajte kako će to cvetati tokom narednih nekoliko meseci, gde recimo tek na jesen, za vreme punog meseca u ovnu možemo da pogledamo kao neku prvu fazu kako se to odvija i kako se to ispunjava. Što se tiče Kiruna, kažem, to je u principu ta neka priča nezadovoljstva i sa spoljnim izgledom i sa nekim osobinama koje imamo, koje su de facto nasleđene i stalno je prisutan taj utisak da mi nismo dovoljno dobri ili da ako bi imali još ovo i ovo, znači stalno nešto fali u suštini, onda bismo kao mogli da budemo bolje prihvaćeni, uspešniji, zadovoljniji, srećniji i tako dalje. U principu ova vatra spaljuje, znači i sagoreva ta neka očekivanja koja su u stvari onako nerealna, možda spoljna, jer ako se ne osjećate da negde pripadate i da niste dovoljno dobri, da imate sve ono što želite, sada je vreme da se poradi na tim osjećajima, da se oni spale i odbace. Kako je moguće da više volite sebe, kako je moguće da više pokažete sebi ljubavi, čak i ako ne verujete u startu u to. Više ljubavi prema sebi je učenje, znači ljubavi prema sebi, to je jedan put koji ide polagano u koracima. Uostalom, tu je taj Saturn koji i treba to da nas uči i na neki način, tu je i taj Neptun. I da bi ste nikada došli do nečega što zaista želite u svom životu, da iskusite, da ostvarite neki san, da ostvarite neki cilj, zaista je potrebna ta doza ljubavi prema sebi, hrabrosti i verovanja da nešto možete. Ja? Naravno da je bitna ta neka podrška koju mi sada možemo osjećati od Venere u Biku, koja je više povezana sa zemljom, kao daje nam prosto podršku od strane zemlje, da se ipak osjećamo da ovde pripadamo, da je ovo naš dom, da smo dobrodošli, da ovde možemo da se oblikujemo dalje i da to može da bude, da kažem, neki element koji je u ovom momentu podrška i kao ta zemlja, kao kontra celoj toj vatri, bitna je ova snažna Venera, da ono što bacimo u tu neku plodnu zemlju jesu ideje koje će da se rode i realizuju, koje će u nešto da porastu, da hranimo te kreativne projekte, da stvaramo bolji svet za sebe, za naše bližnje i da se uključimo aktivno, da budemo učesnici u kreiranju svega zajedno, mada ne možemo u svemu da kreiramo, naravno, zato što mi nismo na nivou kreatora, ali ko kreator jesmo i možemo da promenimo barem delimično određene frekvencije koje su prisutne kada kanališemo visokofrekventne emocije poput zahvalnosti, ljubavi, nade. Ne možemo mi stalno da ostanemo u tim energetskim vibracijama zato što je jako teško u svakodnevnom životu održavati tu neku visoku vibraciju od svakodnevnih iskušenja, ali onoliko koliko ne dozvolimo da nas uvuku neke strahovi,
osjećaj oskudice, podele među ljudima, nerazumevanje, nepripadanje, toliko će biti i na kolektivnom i na ličnom nivou moguće da se stvara neka bolja stvarnost i to je super moć koju nam niko ne može oduzeti i to je taj ovan ima tu moć da se vrati zapravo kao u neku priču onoga što smo nekada bili kada smo se rodili. Jer nije u principu slučajno to što reč jajnici sadrže delimično reč ovan. I ako pogledate sliku, znači kako izgleda ovarijum, kako izgledaju jajnici, kako izgledaju jajovod i materica, čitava ta slika. Znači kada otvorite, vidjet ćete da je potpuno identična ta slika sa simbolom ovna, odnosno glava ovna izgleda tačno kao materica i sam ovan kao prvi znak zodijaka jeste stvaranje i povratak u suštinu onoga što jesmo. Znači sada možemo ponovo da se rodimo, imamo tu genetsku priču iz koje smo nastali, ali naravno to su ti ugovori duše koji sada mogu da se završavaju, ali postoji i oni ugovori koji jasno govore da treba da postanemo nešto i ukoliko smo odstupili od tih ugovora duše naših individualnih, zašto smo rođeni stvarno da budemo, mogu da se pojave upravo ti neprijatni osjećaji, problemi i prepreke i sad je vreme da se tome pokušamo vratiti, da se vratimo osobi zašto smo rođeni da budemo. Ona osoba koja smo trebali uvek da budemo. Sigurno je da se svi možemo setiti te mlađe osobe nekada. To je veoma prisutno, znači upravo u tom detinjstvu, kada postoji ta neka priča optimističkog, srećnog, radosnog pogleda na svet i neka priča koju ste tada imali kao dete možda u svojoj glavi šta to želite da budete i da ste očekivali da vas svet obožava, da je sve ispunjeno nadom, ljubavlju i prilikama upravo za vas i niste mogli da imate naravno predstavu koje će sve prepreke da se pojave. I tada je upravo prisutna ta neka dečja upornost i hrabrost, jer detetu kome neko ne kaže nećeš to nikada uspeti, nećeš to moći, ono gura svoje i mislim da je to sada ključno da odstranimo te glasove u glavi koje imamo, nećeš moći, nećeš umeti, nećeš uspeti, to je nemoguće i tako dalje. Tako da u vreme ovog mladog meseca rađamo tu novu verziju, pravu verziju sebe, moramo poštovati i ceniti sebe sad u ovom momentu kada moj mladi mesec pruža tu priliku da otvorimo tu neverovatnu kreativnu vatrenu energiju i da postavimo namere da zapravo budemo mnogo više verni sebi i onome što smo možda od sebe očekivali. Ono što je jako interesantno, to je da istovremeno radi se o što se tiče sabijanskog simbola i tumačenja stepena. Radi se zapravo u 27. stepenu znaka ovna i radi se o tome da se u stvari pojavljuje unutrašnji kritičar koji stalno analizira stvari i kao da nešto stalno nedostaje, kao da ste propali, kao da nema uspeha, nema one slike koju ste htjeli da stvorite. Treba pomisliti koliko je to zato što se previše očekivalo na samom početku i naravno da ovo je stepen ponovnog početka, znači ustanite i pokušajte ponovo, budite svesni da ste sami sebi, svoja publika i da sebi treba da aplaudirate, ali isto tako i da sebe
da kažem, podstičete, publika ste sebi u tom smislu da se menjate u odnosu na staru verziju sebe. Pogledajte da li ste ispunili sopstvena očekivanja, ne tuđa, nego sopstvena očekivanja. Da li propuštate nešto zbog negativnih projekcija i da li ste previše utonuli u potrebu da dobijete spoljne aplauze, spoljne potrebe, da drugi budu zadovoljni, pa i onda kao vi ćete biti zadovoljni. Nastupate faktički za druge, ali ne izdvajate pravu energiju i vreme za sebe i za sopstveno zadovoljstvo, jer to vas onda može ostaviti praznima kada non-stop radite nešto za druge. Drugi nikada neće biti zadovoljni sa vama onako kako vi očekujete. Čekajući te povratne informacije je kao da ste pasivni učesnik u svom životu, gledalac svog života, ali ne i kreator svog života, i sada ova silna vatrena energija postiče da budete zapravo stvaralac svog života, da ustanete ponovo i pokušate da krenete tim svojim putem, kojim je trebalo da idete. I nemojte prosto čekati te povratne informacije od drugih ljudi, da vam neko drugi potvrdi da ste vi uspešni, dobri, lepi, kvalitetni. Morat ćete da u ovom momentu s ovim mladim mesecom potražite sami u sebi te kvalitete. I ovde se mora odstraniti svaki strah od konkurencije, zato što konkurencija treba da se posmatra kao motivacija, nikako kao nešto što će da vas spreči da se izrazite, jer morate imati uvid u to da ste autentični i da niko, baš niko ne može funkcionisati isto kao vi, niti pružati sebi i svetu isto što i vi. Bilo bi dobro zato, znači, da se u ovom momentu mladog meseca ne zadržavate na osjećaju žaljenja zbog poraza, da se ne zadržavate na onome što je izgubljeno, na frustracijama koje ste proživeli. Da mnogi ljudi se u ovom momentu mogu osjećati emotivno izbrisani, prazni, što nije tačno. Nijedan čovek nije prazan, on samo može imati taj utisak zbog projekcija svog života koje je pravio. Izmenjene projekcije, što dozvoljava u ovom momentu Merkur konjunkcija Neptun, svoga života, izgradnje novog života sa Marsom i Saturnom koji nas sad pokreće. Gubitak iluzija, razbijanje iluzija, zbog toga što Merkur u Ovnu ne dozvoljava iluzije. On jeste u konjunkciji sa Neptunom, on ne želi da bude u lažnim snovima. On želi da dobije pravu viziju za sebe. Znači, vreme je razbijanja iluzija. I u principu samo oni koji ne budu, naravno, želeli uopšte da se pokrenu, da ustanu, da krenu nekim novim putevima, to će zavisiti i koji ste vi znak i u kom polju vam se dešava ova promena mladog meseca. To je najbitnije mesto dešavanja, gde se dešava ta transformacija. Znači, oni koji odbijaju da se pokrenu, oni naravno propustit će tu šansu da učestvuju i u ličnoj i u kolektivnoj transformaciji koja je svakako pokrenuta. Sve zavisi naravno koliko je neko sposoban da se prepusti tim energijama. Ono što je uključeno sa delovanjem Neptuna, odnosno promjena koja dolazi sa Neptunom u Ovnu, koji tu dugo nije bio, jeste zapravo i novi pristup religiji, zato što Neptun jeste vezan i za religiju, crkvu, i u momentu kada ide Pluton kroz Vodoliju, i kad se transformiše društvo, kada se ušlo zapravo u, ajde da kažemo, predpripremu za eru Vodolije, kada određene stvari moraju da se reformišu, sigurno da je najvažnije pronaći to neko pitanje vere. Pronaći Boga unutar sebe je zapravo Neptun u Ovnu, verovati u sebe, u svoju božansku iskru, božansko poreklo,
i konekciju sa božanskom energijom. Tako jedino može da se ne izgubi nikada ni vera, ni, što kaže, neko svoje sveto mesto. Jer sveto mesto nalazi se unutar nas, unutar našeg srca, srčane čakre ili ti takozvane male Isusove čakre koja se nalazi iznad srčane čakre i koja zapravo kada je protočna, kada funkcioniše, može da prima i da daje sve što je potrebno da funkcioniše u skladu sa sopstvenom nekom autentičnom misijom i tada je to jedan maksimum funkcionisanja čoveka na zemlji. Tako da je taj Neptun važan zbog toga što je religija zaista nametnula dosta obrazaca posmatranja samog sebe i to se uključuje u onu priču lečenja koju Kiron isto nudi, ali čitava ova priča imati samopouzdanja je vezana isto i za taj crkveni uticaj, odnosno uticaj religije negativni, onaj deo koji je plasiran kao griža savesti i to da smo permanentno grešni, nedovoljni, da je ovde mesto gde treba da se dokazujemo i da čekamo taj neki raj, da postoje principi kojih se moramo držati čvrsto da bismo bili krojeni po određenom modelu crkvenom i to ne dozvoljava mnoge stvari, jer crkva mnoge stvari naravno zabranjuje, tako da su se mnogi ljudi našli vekovima vaspitavani da se stide sebe, svoga tela, svoje seksualnosti, svojih nekih osobina, karakteristika, ideja i naravno da su se rušile te ideje i tekako, što kaže, bilo je još ovakvih momenata kada se vrše transformacije društva i veoma je teško kada dolazi do toga da nemate zapravo spoljnog idola, ajde tako kažem, nemate tu neku priču spolja koju možete da se klanjate, ako to gubi se, ako se to negde troši, ako se izgubilo poverenje. S druge strane, ako se držite naravno tih pravila crkvenih, odstupate svakako od sopstvenih nekih pravila, to je sigurno. Tako da je pitanje sa čime ste usklađeni, da li ćete se i dalje usklađivati sa spoljnim pritiscima, čime onda de facto ne možete pokazati sebe u pravom svetlu, jer ćete uvek biti u grču i u strahu da ste zgrešili i da ste pogrešni. To je duboko podsvesna priča, zato je Neptun vladar 12. polja, odnosno znaka riba, znači duboko podsvesna priča na kojoj smo mi itekako radili sa Neptunom u ribama, Saturnom u ribama i radimo još uvek sada sa severnim čvorom u ribama. Prema tome, izbacivanje iz podsvesti strahova i nekih blokada koje su jako duboke je težak metod, ali oslobođenje od svega toga donosi zaista veliku slobodu, jer to jeste zapravo preuzimanje odgovornosti za sopstveni život. A preuzeti odgovornost za sopstveni život, zato to ljudi ni ne vole, je veoma teško, jer ti si u svakoga dana u situaciji da donosiš mnoštvo izbora i ovaj stelijum u ovnu ogroman, znači govori o tome da bi svako trebao biti odgovoran za svoj život i za svoje životne izbore, a jako je teško biti to svaki dan čoveku koji je navikao da bude društveno, crkveno, uslovljen, porodično, familijarno oblikovan prema određenim kalupima. Saturn u ovdje najavljuje oblikovanje novog društva, odnosno oblikovanje nas samih u odnosu na individualne potrebe, a ne u odnosu na društvene potrebe. Jer ako non stop nas društvo stavlja u neke kalupe, a ono to radi, naravno, jer radi se o masi koja pristaje na oblikovanje i tome da li pripadate toj masi, međutim kad iskoračite iz mase veoma je teško. Veoma je teško donositi odluke i biti odgovoran bukvalno o brizi o sopstvenom telu, znači da li sam, toliko ima tih sada, što kaže, i upravo rasprava i različitih načina
funkcionisanja. To se vidi na internetu. Na primjer, različite načine treba spavati od tad do tad. Treba jesti samo meso, treba jesti samo biljke, treba ovo, treba ono. Znači, sama briga o telu, znači, pa o zdravlju, pa o tome koliko ne poznajemo naše telo i organe, koliko ne poznajemo prirodu i biljke i šta možemo sa biljkama da sarađujemo po pitanju našeg zdravlja. Odnosno koliko smo se možda oslonili na neku farmaceutsku industriju, jel? Odnosno na doktore i nekoga ko kao je stručniji od nas lično da poznaje nas lično. I ne samo da nas poznaje, nego i da nam reši sve naše probleme, jel? Jer zašto bismo se mi bavili i bili odgovorni za sve. Dakle, to osluškivanje sopstvenih potreba je veoma neophodno sada i to preuzimanje odgovornosti za svoje. Ne možete tražiti slobodu u životu, a da ne preuzmete odgovornost. To je veoma prisutno u konsultaciji sa svim mojim klijentima, jer traženje slobode je zapravo da uvek birate sebe, u svakoj situaciji birate sebe, a to nije lako. U jednom odnosu u kojem niste ispunjeni na adekvatan način, nisu zadovoljene vaše potrebe, odnos koji vas možda čak i ugrožava životno, na primjer partnerski, ne odlazite iz tog odnosa jer je društveno podobno da ostanete u braku, jer je finansijski podobno da ostanete u partnerskom tom odnosu, jer je prosto prisutan taj neki strah, možda čak i od greha, da ste grešni ako se razvedete, ili strah od toga da ćete biti nepodržani, da ćete biti sami, da morate sami onda da se borite sa svime u životu i tako dalje. Znači, i opet se traži ta neka podrška nekog drugog i onda se naravno i eventualni životni porazi, za to se osuđuju upravo te druge osobe, odnosno to su ipak vaši izbori. I kada čovjek bira samo sebe, recimo kada kaže učlani se u tu i tu stranku da bi radio i taj taj posao je siguran, možda ni ne volite taj posao, ni ne pripadate na tom poslu, radite sa nekim dosadnim metuzalimima, kao što sam ja radila sa nekim teletabisima, što bi se reklo, u više firmi državnih, koji nemaju nikakav smisao života i nikakvu autentičnost, znači samo su teletabisi koji su kopirani, kopiraju jedno drugo i stalno su u konfliktima, ili ližu jedno drugo zato što štite jedno drugo kada neko odskače i kada neko se zauzme za sebe. Naprimjer, u takvim situacijama, kada se čovjek zauzme za sebe, kada iskuči iz toga nekog principa tipa neću da budem član stranke ili neću da se sližem sa ovim i sa onim, naravno te firme su sve, što kaže državne firme, zna se da su one na budžetu, da je to obična krađa para poreskih obveznika, da se tu ne radi ništa realno gledano, efektivno sat, dva, što kaže, maksimalno, da većina njih ni ne treba realno da postoji i tako dalje, da su to izmišljene funkcije za ljude koji ne mogu da pronađu ništa, ali odgovaraju društvenom sistemu, odgovaraju upravo, što kaže, pravljenju tih pritisaka na ostale ljude koji žele da pokažu neki preduzetnički duh. Teško je iskoračiti i ostati veran sebi, biti preduzetnik, na primjer, znači da ti moraš da izađeš na tržište, da imaš konkurenciju, da trebaš da poznaješ svoju vrednost, šta nudiš od usluge ili proizvoda, koja je tvoja vrednost, koja je tvoja cena, naravno da se brineš za taj neki kvalitet. Sve je to nešto što je moderno društvo donelo kao mogućnost da se to radi i da brže funkcioniše putem interneta, uključivanje raznih zemalja i tako dalje. Ali i dalje, i naravno da imate i na YouTube-u puno videa gde ljudi baš pričaju na raznim jezicima, ne znam, dao sam otkaz u korporacijskoj kompaniji ili u toj firmi, znači kao iskoračio sam iz nečeg sigurnog i naravno to je ogroman rast čoveka, ali to je ta unuska energija koja
hrabro kroči, da preuzme odgovornost za svoj život. I to je veoma teško, to je zbir teških momenata gde si ti izašao hrabro, zauzeo se za sebe, mnogi te nisu podržali, morao si milion puta sebe da tapšeš po ramenu. Tako je isto i sa tim propalim odnosima gde se čovek osjeća da li će pronaći ponovo novu ljubav ako je neko dugoročno partnerstvo puklo. Ne radi se samo o novcu i o stabilnosti, radi se o puno toga. Dakle, zauzeti se i uvek birati sebe, u svakom momentu izabrati sebe, u lošem partnerskom odnosu, u lošem poslu i firmi, znači u bilo kojem lošem prijateljskom odnosu gde vidiš da te neko iskorišćava kao prijatelj ili da ti nije pravi prijatelj, glumi u nekom filmu, ogovara te, alapači, ima neku verziju priče u svojoj glavi o tebi. Naravno, verzije koje imate o drugim ljudima su one senke koje postoje u vama. Znači, sve što imate da ogovarate druge ljude, to su te senke koje postoje u vama, vaša lična nezadovoljstva. To isto ovan sada izbacuje. Znači, kako uvek biti autentičan tako što preuzimaš odgovornost za svaku oblast svog života, za svaki izbor koji si napravio. Ne možeš reći da je neko drugi odgovoran za izbor bilo čega i da te nešto ponelo i da te nešto slučajno tako, eto, ti se desilo u životu. Tako da, to jest možemo reći zato što imamo milion nekih opravdanja koje smo izgradili upravo. Čovječanstvo je izgradilo jako puno sistema da pobegne od te lične odgovornosti i da ostane zarobljeno u strahu, a zarobljenost u strahu u toj plutonovskoj niskoj blatnoj štetnoj energiji je zapravo nešto što je potpuno kontra od ove energije ovna i sada se traži da se izađe iz tog blata i da se neguje ta autentičnost. I to je veliki izazov, naročito za ljude koji to nikada nisu probali, nikada nisu radili. Još gore, ako su probali pa su dobili po nosu, pa su se povukli i nisu više smeli da pokušaju, jer se plaše poraza, jer se vraćaju unazad na poraze, neuspehe i tamo gde, što kaže, nisu možda dobili adekvatan odgovor. Dakle, teško je ostati veran sebi i izabrati u svakom odnosu i u svakoj situaciji sebe, zato što je to svakodnevni izazov. Teško je donositi odluke o svom životu na svakodnevnom nivou, ali to je ova priča ovog mladog meseca gde se traži od nas da se sa time pozabavimo i zato je mnoštvo planeta tu da nas pokrene, podrži i da to bude jedna dubinska strukturalna promjena, jer se, kažem, radi i o prisustvu Saturna i Neptuna i Kirona u ovnu, koji se više nikad neće naći ovde, mislim, na istom mestu, za vreme našeg života. Prema tome, opet je izbor da li ćemo... Sloboda volje je ono što postoji, što nam je data. To je vezano za taj malo religijski deo koji sam pomenula. Možete verovati naravno u nešto božansko koje i postoji iznad nas i koje je kreiralo svet ili kako god, ili možete verovati u više nivoje samih sebe koji sa nekog višeg nivoa kreiraju ovo 3D i u 3D naravno postoje ta određena iskustva. U 3D ne možemo da kreiramo, što kaže, mi sve, ali postoje, znači, prosto limiti koji su određeni i postoji određeni modeli, kako kažem, karme, karmičkih ugovora, ugovora duše i tako dalje, po kojima se vladamo, ali ipak postoji određeni stepen, znači, odgovornosti i izbora i ostavljena nam je sloboda volje da u okviru tih modela biramo različite puteve. I upravo je tu taj problem, znači mi se permanentno odričemo slobode volje i kažemo nekome brini se o meni. Znači brini se o meni, da li je to društvo, da li je to crkva, da li je to neka... Zašto ima ovoliko sekti na svetu kada gledate? Zato što ljudi žele da pripadaju nekom krugu, znači gde će se neko pobrinuti i neko im odrediti kako da žive. Tako da se to odbija u principu na svim nivoima. Da li je to jedna mala bračna zajednica gde muž određuje ženi ili žena mužu kako će da žive,
da li je to familija, porodica gde se komanduje od strane, ne znam, oca ili majke, da li je to jedna firma od koje se komanduje, jel, i onda su tu različiti nivoi komande, ili je to čitav segment društva do samoga predsjednika ili ne znam, tog nekog političkog nivoa, a onda pričamo, to je s jedne strane smo robovi svega toga, s druge strane pričamo još i kako moramo da se ponašamo po određenim religijskim šemama, da ne bismo, jel, bili kažnjeni, odbačeni, jer su to iskustva koje jesmo prošli, ali nisu više iskustva koja su tekuće aktuelna i od nas se traži da iskoračimo iz tih iskustava, da zalečimo te rane i da onda možemo da funkcionišemo slobodni religiozno, što ne znači da smo izgubili veru, naprotiv, znači da smo pronašli pravi izbor vere koja će uvek biti sa nama i dozvoljavat će vam onda da dođemo do nekog, da kažem, kontakta sa višim nivoima svoga bića, što nam ostavlja više prostora da lakše donosimo odluke, jer to je upravo to. Znači, dobra povezanost sa svojom intuicijom olakšava to donošenje svakodnevnih odluka u upravljanju svojim životom, gde preuzimate odgovornost potpuno za sebe i svoj život, za sve odluke koje donosite, od najmanjih do najvećih odluka, i čime to ispunjavate svoj život, svoje vreme. Tako da, preuzimajući tu odgovornost, postajete slobodni. Znači, to je put do slobode i jedino to je put do slobode. Ne možete tražiti slobodu ni u kom delu svog života, a da je niste, što kaže, zaslužili preuzimanjem odgovornosti i korišćenjem te svoje slobode volje, odnosno pravljenjem izbora za koji ste onda i odgovorni, jer svaki izbor ima svoje posledice i morate biti spremni da ih prihvatite. Opet kažem, to je veoma često težak moment kada se dešavaju neki šokovi, porazi, prelomi u životu gde se kajete možda za svoje izbore ili je teško prihvatiti da je taj izbor doveo taj rezultat i tako dalje. Ali iz svega toga na kraju treba i dalje učiti o sebi i izdići se iznad toga. I mislim da ovaj moment dozvoljava to izdizanje iznad tih poraza i ponovno ulaženje u dalje učenje o sebi, o životu, o slobodi izbora i naravno življenju svog života na neki, da kažem, ispunjeniji način. To vas neće rešiti, nije to čarobni štapić koji vas rešava svih dilema, svih problema. Nema tog nekog čarobnog štapića koji vam daje slobodu, ali vas razrešava odgovornost. Odgovornost i ta sloboda volje gde se uvek pitate za izbor će ostati prisutni. Kada se na to naviknete da je sloboda volje vaš poklon koji imate i kada je to nešto što treba da cenite i poštujete i kada je to nešto što je autentično vaše i niko vam ne može to oduzeti da uvek birate sebe u svakoj priči, u svakom odnosu, onda znači da birate i zdravlje, da birate i ljubav, da birate radost, da birate sreću, da birate kreativnost, jer nećete raditi teletabis poslove da biste dočekali penziju i tako dalje. Birate nešto što je mnogo ispunjeniji život. Naravno da se tu prepliću i odnosi sa svojim roditeljima i odnosi sa svojim decom, jer čitava priča kao žrtvovanje, moram to uraditi jer sam dužan roditeljima, moram to uraditi jer sam dužan za svoju decu itd. itd. Znači, tamo gde imate te elemente, gde mislite da nešto činite za drugoga, ne činite ništa. Najbolje što možda uradite za svakoga od vaših predaka i potomaka jeste da budete autentično svoji. Oni to možda neće razumeti i bit ćete odbačeni takođe, jer onaj koji istupi, znači sa svojom slobodom voljem i uvek izabere sebe, zaista može naići
na taj problem da nema podršku unutar svoje porodice ili nema podršku među najbližima, ali naći ćete svoju novu porodicu, naći ćete one koji vas razumeju, koji vas podržavaju, koji prolaze isto što i vi, onda kada iskoračite iz te potrebe da se zadržavate tamo gde niste autentično svoji, i onda možete da imate, da kažem, dokaze da to što vi jeste izabrali sebe uvek nije pogrešan način, i da može posle da ide lakše kada se uskladite sa sobom. Usklađivanje sa sobom je usklađivanje na kraju krajeva i sa svojim severnim čvorom, onim što treba da naučite, sa svojim misijama, sa svojim lekcijama Saturna, lekcijama Plutona. To je u principu usklađivanje sa sopstvenim natalnim horoskopom, koji je jedan komplikovani krug ogromnih uticaja astroloških, i astrologija je mnogo moćnija nego što ljudi misle. Trebalo bi da prestanu da je smatraju kao šalu. Svi veliki duhovnjaci se koriste i oslanjaju na astrologiju. Bez toga nema funkcionisanja, jer mi jesmo u solarnom sistemu i imamo, što kaže, potrebu da se povežemo sa svim tim svojim, to je isto naše šire okruženje koje nam je neophodno da bismo prosto funkcionisali kako treba na zemlji, i da bismo zapamtili da jesmo deo svih tih zvezda koje nas okružuju. Sve te zvezde su deo nas i mi deo njih, znači prepliče se ta energija, i ta konekcija se ne sme gubiti iz razloga što gubljenje konekcije izaziva strah, izaziva očaj, izaziva padanje u kalupe i izaziva rane i traume koje onda nas zapravo odvajaju od autentičnog puta. Želim vam da uživate u ovom mladom mesecu, da postavite neke lepe namere, da posadite neko lepo seme, što kaže, neke nove strukture svog života, i da naravno pogledajte, imate na mom kanalu i kako se pravi natalna karta, i imate objašnjenje o poljima horoskopa svim, pa pronađete gde vam pada 27. stepen Ovna i gde opadaju ove ostale planetice, i pogledajte gde vam se dešava mnoštvo priče, znači koje polje vam je zapravo aspektovano sa celom ovom pričom i gde ta priča ključno počinje da se transformiše, tako da ćete imati odgovor za sebe lično. A ukoliko naravno želite neke lične konsultacije, uvek možete da mi pišete na moj e-mail. Srdačan pozdrav!